novoj epizodi. Ti ne da si ljubomoran na ona dva leptirića, nego si se još i uzmuo zbog onog njenog barmena. Ovo je genijalno. Od jedan put mi se više ne jede za ovim stolom. Oni verovali meni, ušli sa mnom u posao. Ja verovao Hranislavu. A onda dobijem i doživotnu grižu savesti. A zezate vi mene malo, a? Šta? Ovo je. Od jutra do sutra, večeras u 19.05 na Prvoj.